Hvala mnogo za sada, Majo. Naravno, pratimo i mi sve što se dešava na rekama u Srbiji, ali važno je da znamo da je uprava u maksimalnoj pripravnosti. Pripravnosti kada je reč, odnosno povišen nivo bezbednosti o Beogradskom aerodromu i svim putevima koji bi mogli da budu rizični za stanovništvo. Kada kažem putevima, mislim bukvalno i na sav saobraćaj, ali naravno i na one, nažalost, službama bezbednosti vrlo često nevidljive trase kretanja terorista i onih koji ih podržavaju. Koliko je videla belgijska policija? Da li je moglo da se pretpostavi unapred da će doći do osvete zbog hapšenja planera i organizatora napada u Parizu? Da li je tačno, kao što se priča, da oni imaju loše službe bezbednosti ili ne? I kakav je ambijent generalno u Briselu ako se ovako nešto moglo dogoditi? Pitamo ovoga jutra Radomira Diklića, bivšeg ambasadora Srbije u Parizu i u Briselu. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Vi ste, prvo da krenemo u stvari od aerodroma, vi i ja pre nekoliko godina stajali smo i snimali intervju na mestu na kojem se vidjet ćemo taj snimak ponovo, dakle na onim prilaznim mostovima na kojem je juče zabeleženo upravo najviše snimaka. Jeste li ikad putujući bezbroj puta sa aerodroma u Briselu i viđajući hiljade ljudi pomislili da ovako nešto može da se desi? Ne, stvarno nisam pomislio da može tako nešto da se desi, jer je taj aerodrom ogroman. Saobraćaj je ogroman, ali je i bezbednosne mere su veoma i vidljive i vidi se na sve strane da ljudi pokušavaju da ga obezbede maksimalno koliko može. Godinama unazad, u stvari, on pod posebnim merama bezbednosti od prvih terorističkih napada koji su bili i u Evropi, ali i u Americi, tu je bila najbolja bezbednost. To je prestonica Evrope. Pa između ostalog i zbog toga, naravno, jer zapravo evo što se desilo. Evo mesta, mi smo tačno ovde radili, sećate se. To je mesto gde svako jutro, i ovi teroristi su to očigledno dobro znali u vreme kad su oni izveli atentat, sleće ogroman broj aviona iz cele Evrope, jer dolaze ljudi na radne sastanke u Evropsku uniju. Onda uveče, predveče, u stvari, svi ti ljudi odlaze, onda je opet velika frekvenca. Negde u sredini dana je to nešto manje. I naravno da su ti teroristi to znali, dobro planirali i dobro, nažalost, dobro izveli. To sam htio da kažem zato što sad pomenuli ste priča da belgijska policija i te bezbednosne službe nisu sposobne, nisu dobre, nisu ovo, nisu ono, i da je to osveta. Ja se ne razumem mnogo u bezbednosne problematiku, ali ovako nešto se ne planira za 4 dana. Vođa terorista je uhapšen 4 dana pre. Ne možete vi za 4 dana jednu takvu komplikovanu operaciju da isplanirate. To se planiralo ranije. To se i planiralo i planira, verovatno, u tim bolesnim glavama i za druge gradove u Evropi. Možda je samo ubrzano. To ne mogu da kažem, to ne znam. Naprotiv, vi tvrdite da je belgijska policija dobra jer su uspeli da pronađu Salah Abdeslama zato što je on bio 4 meseca potpuno bez ikakve komunikacije sa spoljnim svetom. On je 4 meseca bio, prema dostupnim podacima, neće vam jedna služba reći sve, ali prema dostupnim podacima on 4 meseca nije izašao iz stana. U Molenbeku, kvartu koji je sigurno preko 90% naseljen muslimanskim stanovništvom, pre svega iz Maroka. I sad vi nađete nekoga ko nije izašao, ko živi u jednom stanu, okružen, znači, vrlo malim jezgrom najpoverljivijih ljudi. Setite se da je slično bilo i ovde u nekim situacijama kada smo mi tražili ljude koje je tražio Haški tribunal, pa je bilo da su okruženi najpoverljivijim, pa ne možemo da ih nađemo. Godinama. Naprimjer, Karadžić-Mladić. Recimo, Karadžić-Mladić, a sada se kaže oni su nesposobni. Ne bih rekao, kao što ni jedna služba, pa tako ni belgijska, oni ne obaveštavaju, ne izdaju novinu ili bilten svaki dan, mi smo uradili ovo, mi smo uradili ono. A sve službe u Evropi su poslednjih godina, posebno posle eksplozije u Parizu i atentata u Parizu, puno toga uradili, puno toga osujetili. Ali vi ne možete sve. Nažalost, eto, desilo se. Dvojica koji su se razneli su braća koji su bili poznati policiji. Kažite nam nešto o
neverovatnoj činjenici da su to vrlo često teroristi, to ovi koji čine najkrvavije zločine, druga, ponekad i treća generacija doseljenika, koji bi trebalo da zaista važe sva ova pravila evropske demokratije, da budu već dobro asimilovani i prilagođeni na evropsko društvo. A oni su ekstremniji od onih koji žive trenutno u Jemenu i sposobniji da urade gore zločine od najekstremnijih iz islamske države na terenu, dakle u bliskoistočnim zemljama. Kako je to moguće da se uopšte nisu prilagodili? Njihovi roditelji ili dedovi su svojevremeno došli, da li je to u Belgiju, Francusku, Holandiju, bilo gde, došli su i napravili ogroman socioekonomski skok. Iz jedne sirotinje, iz bede su došli, imali posao, radili i stvarali porodice. Oni su odrasli u demokratskim društvima gde im se svaki dan, tako reći, govori, svi ste vi jednaki, svi smo mi jednaki, vi ste deo našeg društva i tako dalje. S jedne strane, a s druge strane imate tradicionalnu kulturu kojoj su izloženi kad dođu kući. I oni, mnogi od njih su zapravo razočarani u činjenicu da jesu oni formalno na papiru jednaki, ali kada dođe do konkretnih stvari, tipa da se nađe posao, da se napreduje u službi ili da se pohađaju škole koje su prestižnije, onda se pojave, tako reći, nevidljive barijere i oni su zakočeni. Nezaposlenost je svugde velika, pa i u Belgiji, i u Francuskoj, i svugde. I onda se dešava da zapravo imate jednu segregaciju, da se zapošljavaju, da tako kažem, pravi, beli, hajde, to je malo i vrlo grubo rečeno, vrlo grubo, da. A da ovi mladi ljudi ostaju bez posla i izloženi jako, jakoj propagandi islamskih verskih vođa u medresama, džamijama i naravno nije to baš tako lako, to nije to uzmeš jednog mladog čoveka pa on postane terorist. To je veoma dug proces i skup da se neko obuči za teroristu, odnosno da vi njemu promenite potpuno način razmišljenja i da on dođe dotle da on hoće da uništi sebe da bi uništio i druge. Vi ste nama skrenuli pažnju još tada, dakle, pre 7 ili 8 godina na ogroman porast onih koji su bili sada već, da kažemo, rezidenti, odnosno državljani Belgije, koji su se odlučivali na prilazak radikalnom islamu, koji se dao dobro videti, recimo, i kroz broj žena koje su nosile. Mislim da je u tom trenutku bilo i burki onih, dakle, koje su potpuno pokrivene. Potpuno je normalno da nosi hidžabe i marame, ali burke su bile iznenađenje za nas koji smo došli iz Srbije. Mi to nikad pre nismo videli, nego tada u Briselu. Da li ta dva društva, svako na svom ekstremu, Evropa pod znacima navoda ekstremno demokratska i liberalna, makar formalno, i ljudi koji su sada sve brojniji, koji su ekstremni islamisti, ikad više mogu da se približe? I gde je u stvari lek? Znate situaciju odlično i u Francuskoj i u Belgiji. Kažu da su to dve zemlje koje će imati sa tim najveći problem. Ima li pomirenja? Ili će ipak morati samo sila da radi? Pa, ja mislim da pre svega je to, silom ne može ništa da se reši. Trajno. Znači, potreban je ogroman napor da se promeni svest svih ljudi, da kažem, i većine i te islamske manjine. Verujem da to može da se uradi, ali je to ogroman napor. Nažalost, imali smo tu i onu famoznu izjavu gospođe Merkel da je taj multikulturalni projekt propao. Da. I ili si Nemac ili nisi. Međutim, to ne može tako da funkcioniše, meni se čini. U tom smislu uvek se postavlja pitanje šta kod nas, a šta kako Balkan i to sve. Ja mislim da mi imamo ogromnu prednost da su ljudi koji su islamske veroispovesti kod nas, oni su etnički pripadaju istom narodu, da kažem, to su Sloveni koji su u jednom trenutku prihvatili islam. I njihove tradicionalne i kulturološke i svake druge vrednosti su vrlo bliske. Oni idu samo u drugi verski objekat, tako kažem. Tako da mi smo u tom smislu na neki način, ako možemo tako da kažemo, povlašćeni, po znacima navoda. U boljoj poziciji. U boljoj poziciji i možemo da budemo primer.
Ovde je teško u Belgiji. U Belgiji su uglavnom Marokanci, u Francuskoj Alžirci. To su i verske i rasne različite. To su i verske i rasne i etničke i kulturne i svake druge. Vi kod nas imate i dan danas u zapadnoj Srbiji može da se nađe neki starac koji će vam sigurno reći da je njegov pradeda ili čukundeda bio taj i taj i slavio tu i tu slavu, a on je musliman. Ali to je negde u podsvesti postoji. Da. I to je, iako smo imali jako, nedavno, jako tužnu epizodu u tim odnosima, ja mislim da je to kod nas lakše ispeglati i uklopiti sve to. A u Evropi će to da ide mnogo teže, ali će ono sigurno činiti napore da to uradi. Inače, silom vi ne možete... Nikada, Feder, kad ga pritisnete, on više odskoči. Samo više odskače, da. Ponovo ćemo vidjeti snimke iz Brisela, da vam pričutam ime trećeg osumnjičenog za bombaške napade. Dakle, on ima samo 25 godina. Zove se Nadžim Lahraoui. Njegov DNK je pronađen u kućama koje su koristile osobe koje su prošle godine izvele napade u Parizu. Prošle godine putovao je u Mađarsku sa Salahom Abdeslamom, glavnim osumnjičenim za napade u Parizu. Druga dvojica koji su se razneli su Halid i Rahim El Bakraoui. Svi su stanovnici Brisela. I za kraj ovog razgovora, gospodine Dikliću, pošto znate društvo iznutra, a znate vrlo dobro i da su procesi bilo kakvog povratka na mir kakav smo imali spori, šta mislite da će dalje biti? Možemo li očekivati još napada u drugim gradovima Evrope? Da li je to zaočekivati više nego zaočekivati da se strasti smire? Nažalost, nisam baš veliki optimista. Ja mislim da su ovim udarom teroristi u nekoj svojoj filozofiji dobili jedan zamah. Pokazali su da mogu da udare u centar Evropske unije, da tako kažem. Dakle, ovo njih može još da ojača? Pa, njih može. Psihološki i u regrutnom smislu može da bude da pridobiju još neke mlade ljude, da ih indoktriniraju. Ja ne mislim da će to da se desi, kao što ste videli, od novembra se ništa nije dešavalo od posle Pariza. Skoro, evo, nije 6 meseci, ali tako reći. Znači, ta opasnost još uvijek postoji i ona je realna i to, ja ne bih rekao da je to samo Brisel, samo Pariz. Ja mislim da je cela Evropa, na taj način se dobija i ogroman publicitet. Kad se tako nešto desi u velikim evropskim gradovima, cela Evropa, pa uključujući i Zapadni Balkan, što samo znači da svi moramo da budemo veoma oprezni, što verovatno naše službe sve i jesu. Kažu da jesu. Pa dobro, ja vam kažem, neće niko da objavljuje da udara u Doboš i da govori šta radi. Ali u isto vreme i da se radi na tom nekom pomirenju, širenju tolerancije, što takođe važi za naš region. Umeđu vremenu, najverovatnije vodeći kandidat za republikanskog predstavnika na narednim izborima u Americi, Donald Trump, zamolio sve muslimane da prijavljuju sumnjive u svojim redovima. Vidjet ćemo kako će se i ta svetska sila postaviti prema onome što se dešava pred svega Evropi. Mnogo hvala što ste jutro bili sa nama. Radomir Diklić je bivši ambasador Srbije u Parizu i u Briselu. Jedan malo drugačiji pogled, čini mi se i dublja analiza. Sve ste videli, brojke znate, jasne su vam razmere razaranja, ali zbog čega i šta će dalje biti, to smo pokušali u ovom razgovoru da otkrijemo. Ne menjajte kanal i do najvažnije vesti.